može Armine biti bezveze ako je strani film. I trebaš to govoriti kao da ti se sad dešava najnormalnije. Hajde probam. Armine! Pa hajde! Hajde, što čekaš? Obosni nešto. Pa znam da je obosni, kakva je tema? Opet o ratu. Šta je u ratu? Ma daj, a šta će ti sad gledati? Pa daj da vidim šta je u ratu. A bezveze je nešto. Pa neke bezveze da vidim da te bezveze. Kreni se. Nasmi se malo. Ajde malo više. Ajde, Armine. Ja ti kažem, to je strani film. Njemački. Vidiš koliko se Njemci interesuju za ovu situaciju u Bosni. Tvoje sine, samo da sutra ujutro budeš uvjerljiv, ništa više. To sve što mi imaš reći, nakon što sam prošao pola Bosne, da te nađem. Nisi krivan, tebe sram, majko, mi se moramo umrati. Pa to je onako za probu. Šta je, neće me ne zvati, ili tako? Sve isto je ko nekada, sve isto je. Ali ništa isto nije.